Cijelog života slušamo kako ljudi idu, trude se ili makar sanjaju da odu preko bare i tamo ili snime ili žive svoj film. Moj gost, gospodin Momčilo Mrdaković, je uspio da ode preko bare, da se tamo snađe, da lepo živi i da se onda vrati ovdje da snimi svoj film. Da li je to nešto novo? Ili je to nešto što je tako moralo da bude? Pa, trudili smo se da bude. Šta ja znam, otići preko bare u moje vreme nije bilo toliko teško ili je bio direktan let, kao što i sad će biti. Znači, Srbija se vraća na svoje korene. Pa, znači. Nadamo se. Ali i Amerika je onda nešto potpuno drugo značila nego što sad znači kod nas i uopšte u svetu, tako da... A ja sam odrastao 60-ih, 70-ih godina kad je bilo lako zaljubiti se u Ameriku. I zato sam i otišao. I onda je prošlo mnogo vremena i sad sam snimio taj film i živim između Beograda i Njujorka i trudim se da preživim to. Kako se to dogodilo da Amerika, koja je bila san svih nas u tim 70-im godinama, postane ovaj evil empire, što bi rekli u nekim filmovima, carstvo zla koji sad 2/3 sveta makara možda i više ne voli? To je pitanje svih pitanja, ali verovatno najjednostavniji odgovor koji svi znaju je da su ljudi koji vladaju svetom, a to nije konspiracijona teorija, su otišli i izgubili se malo u svemu tome i profit i vlast je nadvladala sve ostalo. Jer Amerika je u svoje vreme značila i nešto drugo sem toga, sem želje za vladanjem svetom. I oni su to mnogo lukaviji bili u tome pre, jer su to radili sa kulturom i muzikom i filmom i književnošću, čak sa svim tim elementima koji sad su zapostavljeni i sad vladaju grubom silom i glupim filmovima. Kako to izgleda očima čoveka koji je tamo? Da li oni primećuju koliko su se stvari oko njih promenile? Pa mnogi primećuju, zato sad Bernie Sanders verovatno ima šanse. Vidjet ćemo da možda pobedi, zato što mnogo ljudi je shvatilo da to više ne ide tako i da to nigde ne vodi. Kako možete izgleda život u Americi? Osjećaju li oni krizu koji je ostali svet? Ili štampaju dolare i dalje pa ne osjećaju? Ma osjećaju. Posle 2008. kada je bila ta zadnja velika kriza, sve se premenilo i onda sad pokušavaju da nađu izlaz iz toga i za sebe i za ceo svet. I nadamo se da će ga naći. Ali ako ostane sve po starom, neće da valja, što kaže on. Gledajući odavde, stičemo utisak da je tamo skoro ko u Evropi već pola-pola ovi malo crnomanjasti u odnosu na ove malo manje crnomanjaste. Pa jeste, približava se to, ali... Pa, nadam se, tamo, nažalost, nije kao što je, recimo, u Brazilu. Brazil je jedina zemlja na svetu gde sam ja video da boja kože ne znači ništa, najčešće. A Amerika nije takva, niti Evropa, a da li će postati, vidjet će. Koliko je vama značilo to što ste, evo, beli, što imate svetle oči kad ste otišli u Ameriku? Mnogo je značilo. Mnogo je značilo i te sve priče da nije važno kako izgledaš i kako se predstavljaš i to su sve gluposti. To svako zna. Ko živi realan život. Vi ste u jedan specifičan način otišli u Ameriku, u tome ste čak snimili i film. Film je malo komičan ovako, zabavan je. Da li je bilo tako lako ili baš tako kako je ono u filmu? Pa nije, u filmu sam ja to malo promenio. U filmu ja odlazim sa majkom 99. godine. A pre toga sam mamin sin koji živi s mamom i onda odlazimo i jeste na komičan način, pošto meni je dosta mračnih i ružnih filmova. A nije bilo tako, ja sam otišao potpuno opušteno, 78. kada je to bilo. Otišao sam i zabave da vidim kako to izgleda, pošto sam gledao kao i svi i sada. Mam kao mamin sin. Kao mamin sin. Da, i uvek sam ostao sam do... kraja mami sin, kažem, to nije tako bilo onda i ja sam rešio boravak. I tada je bilo potpuno drugačije, sada je mnogo teže dobiti
dozvole boravka i tako dalje. Pod uslovom da niste iz neke ratne zone, ali tako? Molim, da, ali ne, uglavnom zbog do rušenja ovih kula i to septembra 11. Od tada se sve promenilo, no, verovatno su to zato i uradili, ko je već uradio, da se sve promeni sistem i sad je mnogo stroža kontrola i verovatno će biti još teže ako pobedi Trump. Mi ovde imamo utisak da Amerikanci slepo veruju svojim mainstream medijima, kako oni to kažu, ovim glavnim, velikim kućama koje znamo da drže pod kontrolom nekoliko ljudi. Je li to tako stvarno istina da oni toliko su zaslepljeni da ne veruju nikom osim CNN-u, NBC-u? Pa ne, jest. Većina, velika većina ljudi, normalno, intelektualci i mnogi drugi ne veruju, naravno. I sada je to malo sve drugačije, zato što mnogo se, sve se vidi na internetu i to je malo drugačije, ali do skora je bilo tako da sve veruju. Ali najveći problem je u tome u neobrazovanosti. To njih, to uništava ceo taj sistem, jer oni su nasledili ili sledili engleski sistem gde se obrazuje, ne znam, 5 ili 10% ljudi stvarno, a ostale drže budalama. Ostanu neobrazovani. I jel je tako, naravno, vladati lakše i sve ostalo. E, to su oni preuzeli i nastavili tako obrazovanje i to onda im se vraća. Zato što jeste takvim ljudima lakše manipulisati, ali onda je i lakše i onda ostane veliki problem šta raditi sa njima, jel? Tih manuelnih i fizičkih poslova je sve manje, sve se to preselilo u Kinu ili druga mesta, a onda šta sad? I onda je, to pokušavaju da promene, ali to je jako teško. Kad je već taj ogromni sistem, i to je Obama probao i pokušao nešto i svi pre njega, ali teško to ide. Taj eksperiment sa crnomanjastim predsednikom smo preživjeli, nekako hoćemo li sad preživjeti eksperiment sa ženskim predsednikom. E, to će bude teško. Mi Srbi trebalo da molimo Boga da nam se ne desi tako još. Da, ali to nam ne bi trebalo. Ja mislim i recimo Trump, koji ne verujem da će biti, i on da postane i da postane Barney predsednik, to bi nama mnogo više odgovaralo, ja mislim. Ali vidjet ćemo. A verovatno će biti Hillary, a tako da beri kožu na šiljak, što kaže. Kako izgleda kad se, sad ove s druge strane, kad se čovjek, eto pa makar i češće i pomanje vrati u Srbiju, pa pokuša da nešto uradi ovde, na primjer da snimi film? Teško. Zato što, kao što sam slušao jednog američkog generala koji je bio tajno u Bosni za vreme rata, 90-ih, i on je na radiju pričao o tome i rekao je ključnu stvar ovde i onda, i tamo je to bilo i ovde i dalje u Srbiji uopšte, uvek je to s nama problem. On je rekao, too many chiefs, no Indians. Znači, mnogo poglavica, malo Indijanaca. Mi nemamo, nažalost, izgubili smo tu strukturu, piramidu i u familiji i u društvu, znači da ima neko glavniji i da se onda ide vlast, tako da se formira. Kod nas su svi pametni, svi mogu da uređuju državu, da vode firmu, da vode fudbalski klub, tako bar misle, a i onda svi ostali ne veruju nikom drugom. I sputavaju nekog drugog koji bi to možda bolje radio. To je naš najveći problem, što smo svi pametni u svemu i ne poštujemo pametnije i sposobnije. Nego kad se malo istaknu sami od sebe, onda ih rušimo. Mi smo iz dobro obaveštenih izvora, kako to ja obično kažem, saznali da vi ipak rešili da snimite još jedan film. Pa jedan ili više. To je tako zarazno, pa... Jeste, to je... Režirati film verovatno je najbolji posao na svetu. Nije čudo što i Tito je verovatno da nije jednom rekao da nije bio to što je bio. On bi volio da je bio filmski režiser i Staljin i šta ja znam. Svi ljudi koji su, šta ja znam, bili diktatori ili tako velike vođe na duže vreme, da nisu to, oni su želeli. To je veliko igranje sa svim, sa ljudima, sa stvarima, sa istorijom. I kad mislite da počnete? Po iduće godine, nadam se. O čemu će biti, ako možemo da saznamo? Pa, film se zasniva na biografskoj knjizi nemačkog Jevrejina, koji još uvijek živ sad, pre neki dan je napunio 90 godina,
koji je preživio drugi svetski rat i konclogor, izgubio familiju, onda je otišao sam da živi u Njujork 50-ih i tamo je mnogo teško, te on batalio to i vratio se u Nemačku da i sad živi. Komedija crna. Želimo, kao i život. Želimo vam da vam uspe kao i ovaj prvi film. Prvi film Amaroši meni se svidao, a i svim onima s kojima sam ja razgovarao. Ako vam je tako dobro prošao prvi, zašto ne bi drugi bio još bolji? Nadam se. Želimo vam da bude još bolji i da se vidimo kad ga budete snimili. Hvala. Hvala što ste bili naš gost. Hvala vam.